Nedelja je dan predviđen za odmor i većina ga tako i provodi. U naselju Prčevac ovako je izgledala. Dajte mi to što crveno. Izvoli noć. Tako, hvala lepo od igre do primera humanosti. Peto i pogodišnji Petar je igrajući se plastelinom u kućene pitao da li može da prodaje figurice od plastelina u obliku srca kako bi prikupio novac da deca koja nemaju kupe igračke i pomogne mališanima koji imaju zdravstvene probleme da, kako je rekao, kupe sirup, kaže njegova mama Slađana. Dodaje da je veoma ponosna i da je rado prihvatila ideju svog sina i pomogla mu da je realizuje. Srca od plastelina okupila su decu iz Komšiluka, ali i odrasle koji su kupovinom rukotvorina ovog mališana zajedno sa njim pokazali humanost na delu. Petrova mama kaže da će prikupljeni novac uplatiti na račun neke humanitarne organizacije. Ovaj peto i pogodišnjak sa roditeljima živi u Nišu, a vikende provodi kod bake u Pirotskom naselju Prčevac.